Mi to je Bokije za zašaranje. Da čujemo vam... Ja volim sve da skupim. Miljana, ako gledaš emisiju Ključ. Pričat ćemo još o ovome, ali hajde da damo prednost gledalcima da pitaju šta žele. Sigurno sad imaju mnogo pitanja za vas dvojicu. Tako da dobroveče prvom gledalcu za večeras. Želimo kome. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, koje se nama? I vama dobroveče. Dobroveče. Ovde Nikola iz Novog Sada. Nikola, izvolite. Evo ovako, prvo pozdrav za sve u studiju. Hvala. Hvala. Hoću da se obratim Mići. Izvolite. Izvolite. Evo ovako. Hoću da vas pitam, je li vama okej da detetu, konkretno mislim na Necu, da psujete toliko, a u zadruzi ste najstrašnije osuđivali psovke, uvrede i sve malo nešto što se tiče toga? Je to pitanje? Da. Pa mislim da nije meni ostalo što je dužan, tako da smo tu u egalu. Ovaj, niko to nije mlad, niti najveće djece, svi su oni i tekako namazani svim farbama, i tekako svi znaju da vređe, i tekako svi znaju da su. Tako, ono što sam ja govorio, meni isto tako to vraća možda na gori način, samo što ja to podnesem i moji ne zovu nikoga i ne žale se nikome, nego ja to nosim sve na svojim leđima, to je razlika mene i ostalih zadrugara koji se bune kad nešto kažem. Znači, kako neko prema meni, tako ja prema njemu. Ali vi uvijek prvi počinjate sa uvredama, vi ste meni postavili pitanje. Ne bija prvi. Gospodje, vi ste meni, ne, tamo nema prvi. Ako sam ja ološ, zašto mora neko bude da ološ? Zašto? Ali vi napadate uvijek prvi. Nema ve... Ne. Gledaj, ako ste tako pristasni, onda nećemo razgovarati. Ako ćemo pričati fino, ja vam kažem, ništa mu dužna nisam ostao, ništa mu dužna nije ostao. Psovo mi je i dijete, i suprugu, vređaju roditelje. Samo ne dete. Samo moment. Šta ne ne? Šta ne ne? Šta ne ne? Šta ne ne? Pa da ja znam koje mi je šta psovao. Šta ne ne? Vređao mi je sve. Šta je problem? Vređao mene. Pa je trebao da ćuti na te uvrede. A šta treba ja da ćuti kad me vređa? Šta ne razumijem? Ali vi prvi počinjete. Zato je od vas vređao. To je iz vašeg ugla gledanja. Ko prvi počinje? To vi kažete. Ja sam celu zadrugu pratio. Evo, i pratio moj prijatelj Dule Cezar pa kaže da sam sve u pravu. To su vaše poglede. To iz vašeg ugla. Da li može, ako ja nešto kažem ružno, da bilo kod nje od koga sam stari po 40 godina da prećuti? Da prećuti nešto u životu, nego odmah počnu da vrijeđaju. Tako je, Miću. Mogu da kažu, vrijeđaju me za zube, vrijeđaju mi porodicu, vrijeđaju mi dijete. Mene sve i šta da kažem, bravo. Ne bi trebao odreagovati, ali... Gospođo, za razliku od njih koje vi sada branite, moja žena ne zove da napada bilo koga. Jeste čuo nekog mog prijatelja da je zvao telefonom i da je bilo ko zvao telefonom, pa njih napošto mene vrijeđaju. To ne postoji. Ja sam branim sebe. Pa očigledno branite i to jako. Ja branim sebe. Od svaki napada. Kogod meni psuje, vraćam 5 puta. Kogod meni da jedno, ja dajem 5 puta. Iako vi prvi počinjete ovdje. Molim, to je iz vašeg ugla. Evo ja sad kažem, na primjer, moj drug Dule kaže da sam ja sve u pravu. I sad možemo tjerat ovdje makar kod nas do jutru. Ja vam kažem, meni je to opravdanje koje ja kažem prvi ko mi vrati da on ne vin. Ne, gospođo draga, kogod vrati isti kao ja. Isti kao ja. Samo vam kažem, samo moment. Ja nikada nisam... Samo moment, ja nikada nisam... Pričao, ja sam uvijek rekao da psujem, da psujem, vređam, da to sam ja. Ali ima tamo zadrugara kojima nikada... Da sam Petruću ikad rekao jedno ružno slovo? Ne. Koliko ja znam, ne. Ne, pa znači, zato što Petruću mene poštije, zato što Petruću mene poštije, gospođo. Da sam rekao ružno slovo, evo daću primjer, Marini, Joci, ne, Mikici, ne. Ne, zato što me poštuju kao čovjeka. Tako je. Ne može neko meni, koji od mene, mlađih 40 godina, da mi kaže u rupu matori štakore jedan. Šta da kaže, bravo, hvala ti, šta ne razumijem. Ne može neko ko mene kaže da ja podvodni djevojk da mu kaže bravo, pravo si ja. To gleda moje isto dijete, moja supruga, moje sestre, moja braća. Biće, ali kaže gledatelj kada je primetila da ti prvi uvrediš. To vidi i ona. A moj prijatelj Dule kaže... Vidi drugačije. Na svakima sve viđenje. Ali kažem, nije opravda... Evo, ja kažem da ja psujem, vrijeđam, ništa sporno. Me isto vrijeđaju. Znači, ja sam loš.
Što vređam, ako što ne vraća, on će kao dobro. Da, znači, da. Samo moment, evo, ja vas pucam, evo, samo moment, ja udarim vas čekićem, samo moment, evo, udarim ja vas čekićem u glavu. Ja sam nasilnik, vi meni vratite sa macolom, vi ste divni, šta ne razumijem. Hipotetički, da. Pa hipotetički je, da. To je, gospođo, kao govorim, znači, to što su oni mladi ne opravdava. Ja sam oni stari 40 godina, treba je neko poštovanje prema meni. Ali gledeš da kažu, čika mića, ne ide to... Oni imaju poštovanje prema vama, dok vi ne počnete da vrećate. No, gospođo, sad niste u pravu. Gospođo, sada... Gospođo, niste u pravu. Očito ste neka familija tim ljudima koje branite, tako da, opet kažem, imate pravo to da radite, ništa nije sporno. Ja vam kažem, imam ja dijete, imam ja sestru i brata i žen tako... Ne! Znate li koga ne poznajete? Nego pričate istinu. Da, ne možete te, te seljačke fore koje mene ne prolaze. Dobro, Mišo, lepo priča gledati. Ne priča, lepo postavlja pitanje. To lepo za te za mene, ne. Ovako, a što je tebe uvredilo? Ne, ja sam pričao ovako. Pa ovako je prelepo kad... Ne možete da kažete da sam ja kriv. Kogo, rekao sam, ako ja udarim nekoga čekićem po glavi, a on meni vrati macolom, kao ja sam loš, ne dobar, šta ne razumijem? Ja vam pričam o tome, ja sam psovan, ja sam vrijeđan, poljevan, najstrašnije ponižavan na sve moguće načine. Ali ja to trpim, ja to mogu podnijeti. Oni ne mogu, zato im zovu tate, mame, tetke, babe, strine, prijatelja, meni ne. Meni niko ne zove. Gospodi, ja opet zašto, ma nema ko da zove zemljače, ušao se u zadrugu, potpisao se ugovor, brani se. Nema da zove mama, tetka, baba, ujaštrina, komšija, ovo onaj. Toga nema. Sigurno neko može od 19-20 godina da se brani kao vi od... Ja, sa čime se ga napao, s puškom, šta ne sa tenkom, šta ne razumijem. Šta kažete? I te kako znaju ti da se brane? I ti što kuka... da se brane na kvaran način. E tako što zovu pa kukaju. Kukanja nemoj pa nema. Se ne boj. Kukanja nema. Nemoj pa se ne boj. Tako je, Miću. Nemoj pa se ne boj. Drugi su i psovali možda gore stvari od mene. Evo, evo, evo ako sam. Evo ovako sam, evo. Evo ako je, sad nam ponavljam. Šta je rekla Zorica Marković Necrnoj i Pesmoj majici. Jeste to čuli? Ne znam na što mi... Evo, ja ću ono što je rekla. Da nije dvojica opšte. To je rekla... Yes. Zvrsta Mašo Rečeron ovdje u studiju, to je rekao... Da, nešto nisam vas razumela. Molim? Nisam vas razumela. Šta je rekla? Da nije dvojica opšte. Sećamo se toga. To je rekla Zorica Juci. Onda rekla Juca da Zorica krade zlato po Švajcarskoj na svadbama. Onda su njih dvije zajedno ručale. Tako je, napisali porodice i stavili srce. I kako vi to zovete? Tako je. Je to licemjerstvo? A napadate mene, jel? Ja vas ne napadam. Pa evo ja vam kažem, da li u studiju je to što je rečeno? Ja kažem, to sam čuo ovdje, ovdje je to rečeno u studiju. To je rekao Bote. Da je rekla Zorica Marković, majice neće pice da opšte. Tako je. Evo ja spitam, je li to rečeno? Evo, pitam vas, je znate da je to rečeno? Za šta? Nemojte mucati, pitanje, znate ili ne znate, bez mucanja. Ama polako pričajte, ništa vas. Evo, ja vas pitam, da znate to? Šta? Molim. Gospođo, evo, ajde malo samo da unormalimo razgovor. Ja sam normal, to... To jeste, ja se sećam, to je Darko pročitao. Čini mi se da je to bilo rečeno u novembru, znači uopšte ne uzimam, ali da dok su imali konflikt neki, je Zorica to rekla, oni su kasnije to izgledali i tako dalje. Ali Miča, koliko sam ja shvatila gledati, njeno pitanje je da ti, ona misli da ti preteruješ kada vređaš. Evo, okej, evo, a zašto ne zove ja sad na čarđe? Da li ima li gore nego sad što je rečeno? Prišamo tome, znači, oni samo govore za mene, znači, nevde, znači, okej, ja kažem 100 puta, ja psujem, vređam, ja nikad nisam bježao od toga. Da, to sam ja. I što mene vređaju. I me niko ne pomaže ništa. Ali ovdje, znači, ne sudi se neko ko je od mene strašnije vređao. Ali se ti osudi. Ne se ruva, ja se sudim non-stop. Ovdje kad dođe osoba, da vam kaže, dobar večer ste, dobro, kako ste? Kažeš, sram te bilo što sam govorila, ako je to tako, a rečeno da je tako. Ja sam, ja sam bilo unutra to čuo, samo kažeš što je rečeno, da. Dvije se tužakale, necena i pecna je majka rekla da Zorica krade zlato po svadbama i šta se svi skuća. A njena, a Zorica nije rekla da njeni sin uopšte. I onda sedne pred neki i onda sjedne za ručaju, a ja se ovdje prozivam. E to više proći neće. Tako je, Miša. Tako je. E tako, znači... Apsolutno nikome. Šta kažete? Kaže, nisi se Miću izvinio nikada nikome. Jao, gospođo, ja vama sada pokušam da objasnim.
Ja se ne izvinjavam, ko mi god suje dijete, ja mu se ne izvinjavam, jasno, ne izvinjavam. Jel vam jasno to? Ko mi god suje moje dijete, ja mu se ne izvinjavam, kraj priče. Pa i vi... Ja se znam šta je problem. Da kažem izvini što se zove dijete, kažem šta razumiješ, šta treba kažem. Nego vrati 100 puta i šta je problem? Da, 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 dete. Nauči neko, kao da ponavlja neko ko ima 64 godine. Opravda ti ima 20 godina. Ima neko 20 godina da neko vređa djecu od 64 godine. To negdje vidi u životu. Ja vas sada pitan, ne. Opravdavate da neko sa 20 vređa jedan čovjek od 64 godine, a on napadate mene kao, on ima 20 godina. I ima 20 godina i strašno je bez obrata svaki godinu što to radi. Vređa mene. Moje dijete nikom nikad ništa nije uradilo. Moja žena nikom ništa nije uradila. Ni moje braća i sestre, niko živ. I znaju da je vređaju. I ja ću to stojički podrežiti, onda zovnu tako ko vi se mojte, i zašto vređate 10-20 godina? Zato što vređaju mene. Sada ponavljena, niko nije ostao, a onda se desi uvrede gore 100 puta, pa se zajedno ruča i to se ne spominje. To se ne, neće se gure po tepi, dok sam živ, to što govorim. To što vi podržavate i štitite i čutite. Ja čutate, kad vi prozvate mene, šta ću prozvati ja vas? Kad budete osudili to što je rečeno ovdje u oktobru, novembru, te osude budete, onda sudite i mene. Ne kao, svi tamo, tamo se psuju majke. Pa pogledajte ko šta kome govorio. Godinama pa i nju ste vređali. Šta kažete? I Zorica Marković je u vašim godinama, malte ne, pa i nju ste vređali. Pa Zorica njega nije. Pa Zorica Marković nema koga nije. U redu, gledaj, toliko ste pristrasni i toliko ste kvarni, da više stani su... Ko ja, pa ko mi sam? Ti si kvarna kroz šupa zubu kao, Zorica Marković nikoga nije vređala. Pa Zorica uvrijedila sam za drugare. Pa ko je rekao da nije vređala? Šta kažeš? Ko je rekao da nije vređala? Sad govoriš, tvojih godina nikoga nije vređala. Sad ste rekli prije 15 sekundi. Sad ste rekli, gospođo, ajde polako. Rekla je Zorica Marković tvojih godina nikoga nije vređala. Jel ste to rekli, gospođo? Ne, nisam rekao to. Rekao sam da je Zorica Marković i tekako vređala kao što je Mića vređala. Niste tako rekao. Niste tako rekao. Tako nisi rekla. Rekli ste da Zorica Marković i moje godine nije tako vređala. I da nije tako pričala i vređala. Tako ste rekla. Nemojte biti takvi. Dobro. Je li imate pitanje za Božu? Ne, ne, možda. Nije vrzina. Znači, pokušavam da budem okej. Dobro. Saša, znači, žena je odmah zvala pod pritiskom i tim. Ima pravo, Mićo, da te ne vređa i ti isto tako. Imam ja pravo, znači, a ona nosi meni kao sam sud, kao što nisi. Znači, objašnjam stvar. Ako neko od 64 godine vrijeđa psuje nekoga od 22 godine, ja to priznam, kažem da, jesam. A pitaš što? A ne pitaš što neko od 22 godine to kaže nekom od 64 godine. I što neko? Zato što taj od 64 godine vređao od 22 godine. Pa i taj od 22 je vređao njega od 64 godine. Pa je više samo govorio, jeste zaista vi, gospođo, gluvili ili niste šta ja pričam? Znači ja pokušam objasniti. Niko od njih... Nisam gluvao, pa ne razumem šta pričate, to je poenta. Niko od njih meni nije ostao dužan, nisam ja bilo kome ostao dužan. Tamo se vraća sve, tamo te zavante milo za drago. Samo kažem, ja sam vređan. U svakom... Po fizičkom izgledu, po godinama, vređan mi porodica, familija, djeca, sve vređan, sve, po 100 puta. Jesi vređan i ti si vređan. Ja sam vređan, ja se nikom ne žalim. Dobro. Ima pravo, gledajte i da bude... Ima, ništa nije sporno. I realno i nerealno da gleda kako može. Vi možete biti kako ćete to govori o vama. Ali ja vam kažem, kao neko ko sudi mene, sudite svako. Onda Filip kažete, da, Mića, ti si takav, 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 ali isto mora tako da kažem i onda kažeš ovo. Ne, Mića, nego ti... Gospodja kaže šta god misli. Pa do, sad, mogu, ja, naravno. Ne, ja, ne, ovo nije televizija, ovo je neka liva da žijem jedno stavljeno prije, ne. Ovo ti gdje se čujete kako loša vijest daleko, mnogo manje od bolje riječi. Tako je očito ja znam šta pričam. Mene više od niko ne spreti budaletinom i niko više neće od priznati da sam ja nasilnik, da sam ja lošo. Ne. Kogod je ušao u zadrugu, taj psovo, ima možda nije pad. Ja sam najveo. Zašto nisam nikad opstuo riječi? Pa ko ne psuje na ovom svetu? Šta kažete?
Ko ne psuje Loma? Eto, ko? Pa psuju svi što onda sa mene sudite, objasnite. Jel možete polako da kažete? Ja pričam s vama, ništa što je realno. Sve svoga kažete. Mića, zamjeram ti što u tom moru psovki ti imaš istaknuto mjesto i koji psuješ zaista kao kočijaš, ne to treba da radiš. Ja bih rekao, nego ti odmah, zašto psuješ djeca 20 godina? Odmah fataš mene kao nekog nasmijeka, ja budala nisam. Znači, te ne, fore sedačke, ne, to, to kod mene ne prolazi. Znači, to, taj način podao, zašto psuješ djeca? Ne. To nisu djeca, to su zreli momci za sve moguće malverzacije, za psovke, jezi, za tuče, šta samo moment, evo, kako smatrate, evo, kako smatrate, samo moment, kakvu osudu dajete ili sud za čovjeka koji se popiša nekom u krevet? Na krevet, evo, na jasno. Evo, pitansko čovjek, na televiziji. To jeste za osudu, ja evo, sam, tu se sve završava, gospođo. Ali to niste rekli, treba ste reći, zašto se psovali čovjeka koji se piša nekom na krevet? Pa kad bi neca bio ovdje, ja bi njemu to rekao, to je pojena. Znači, gospodine, ja vam kažem, mene to ne interesuje, ne kradi ko šta god hoće, to je njihovo. Ja samo govorim, dosta mi više toga da mene non stop sude, ja, znači ja priznam, ja nikad nisam rekao, ja nisam takav. Ja sam da, i bezobrazan, i drzak, i opće mi sve. Isto tako, i dam, i savjetujem, i branim sve, znači ja sam tu. I nikad ne vidite moje dobre strane. Nek se svečas pozdrav i ovako kažete. Dok ćete da vređate djecu od 20 godina? Da. To je toliko ružno sa vaše strane. Toliko ružno. I toliko, sam, ja borim moj mišljen. I podlo. Da mene ovdje spustite da sam ja neko komal tretan djecu. To proći neće. Tako da znate. Jer meni je vređeno tamo sve. Ja imam 59, 60 kila, 64 godine i sada se smolca od 20 godina koji imaju po kvintal, po 125 kilograma. Znači, uopšte nisu naivni, jedu ko mećave, zdravi ko drenovi, melju ko navijeni, psuju, na sve spremni. Na sve spremni! I uopšte u zdravu da bi psovali, vrijeđali i tako dalje. Niko tamo nije ušao, tamo niko nije ušao da napiše naučni elaborat. Ja sam i na Milanu Kulić i Bogna, gospođo, Milana nije dečko, Milana je žena od 27-28 godina, 29 godina. Znači, Milena je neko koja ima porodicu, nemojte vi, ja osobno znam šta ste vi rekli. Vi ste išli direktno da mene ovdje... I Miljani Kulić. A šta, a znate šta je mi Miljana rekla? Šta? A znate šta je rekla meni Miljana i njena majka? Ne. A ne. E, ukucate Google, sađa, lepi Mića Miljana, sađa, lepi Mića Marija i vi ćete, šta mi je rečeno? U najgore, znači, samo momena, vidite, gospođo. Onako kako ste zaslužili i to je to. A zaslužio sam, e vidite, gospođo, e, a vi ste zaslužili da, da vam ja kažem svašta, ali neću. Reći vam da ste jedna gospođa koja živi u zabludi, jako pristrasna i gospođa koja je jednostavno izgubila realnost s vama je televizija isplakala mozak, toliko ste više izgubili realnost od svojih ljubimaca, da ne znaju da date, niste realni, ja sam realan. Kada neko nije pravo, nikada vi niste realni, kad kažete meni da imala Miljana pravo i Marija da mi kažu, a da vam ja sad kažem šta su njih dvije meni govorile, vama ne bilo dobro. Gospođo, ste rekli da je Miljana imala pravo to što je pričala i Marija ili ja nisam čula? To sad rekli. Niste razumeli, rekao sam da je i Mića i Miljana podjednako ružne reči rekli, ali Miljana je djece sa Miću. Šta Miljana? Miljana ima pravo to da kaže. Šta? I sve kada to da Miljana ima pravo to da mi kaže. Ne, nisam rekao, vi nisam. Gospod, evo kaj možeš lažiti. Ona provocira mi se, provocira. Rekšte fino, imala je pravo to da vam kažeš to svaki prije 20 sekundi. Ne, vi niste dobro razumeli. A nisam ja razumio, onda izvinite. Ako ja nisam razumio, onda izvinite. Ja sad vam kažem. Niste me razumio, isto tako kao što mi vas ne razumio. Miljana Kulić i Marija Kulić meni rekle iste stvari kao ja njima. Vrijedili smo se najstranije što se rekao, u svakoj našem, u svakoj nominaciji. A ne zaboravim da sam ja prema toj Miljani bio i tekako. Samo moment, završajte sad. Ja sam prema toj Miljani bio i tekako. Pa i vi uskačate konstantno ljudima u red, pa i ja. Ma evo tebi čupa sa to što si, zato što pričaš stvari koje nisi, znači, petljaš, muljaš, ne pričaš istinu. Rekla si malo pre, da ima Miljana pravo to da mi kaže. Ne, rekla si malo pre, da ima Miljana to pravo da mi kaže. Miljana me rekla najružnije stvari. Ja to primam stoički i nikom se ne žalim. I nikada se žaliti neću. Nikada. Ali ću s mojim jezikom, koji je oštar kao sablja, dovesti se na svoje mjesto i na faktičko podešavanje. Kogod me bude vređao. Kogod. Ja nikoga ne dijem dok me ne dijem. Ja mogu da vas pitam nešto? Možete, izvolite. Šta trebaju oni ljudi koje,
koji vi njih vređate da rade onda. Šta kaže? Gospođo, jel čujete šta pričam? To su obostrana vređanja. Neka počnem ja, a neka da oni. I sve se svodi na nas naše uvrede. I vi prozvate samo mene. Znači ja govorim, ne bežim ja da nije bilo, ništa nije sporno. Ona je meni psoj... Ja njoj nikada nisam opsuo djeto, ona meni jeste. Jeste. To je velika razlika. I vi ste primijetili kako ja psujem Miljanu, a ne primijetili šta ona govorila meni. Tako je. Ja vam govorim realne stvari. Ošte da vam kajem rečenicu šta je rekla Marija za moju čerku. Ošte da vam citam rečenicu. Samo momenta pa da vidite. Evako, Marija je rekla za moju čerku prije 3 godine, odlazi 3 ili 4, evako rečenicu. Idi, bolje ti je da misliš kako ti crnci razlače čerku po Americi. To su riječi Marije Kulić za mene. Niko se žalio nisam. Pa šta ste vi njoj rekli pre toga? Tako nikad u životu. Nikad, a osudi to ženja, vidiš koliko ti nemaš, koliko ti mene mrziš. Da ti nemaš u sebi dostojanstvo da kažeš, mi će u pravu si, a nego šta ste njoj rekli? Osudi nju, vidiš šta je ona rekla meni, tako moraš gledati stvari. A ne samo šta sam ja rekao. A ne što da gledaš. Nećeš, jer to tebe ne interesuje. Treba da vidim šta je meni rečeno. Ponadam ti, meni su rečeno znači, da sam fašista, nacionalista, ubica, zlikovac, makro, pedofil, gej, sve sam rečeno. Sve, ratni zločina, sve, profite, sve najgore. Ja nemam, gospodo, prekršajnu prijavu u životu. Ja nemam prijavu prekršajnu životu. Halo? I onda ja čutim, trpim to sve. Kako moguće uvredu koju ste dobili od nje zaslužili ste, ako ćemo iskreno? Šta ste rekli da je on zaslužio uvrede? Svaku uvredu koju je... Da, zato što prvi počinje uvred. Eto, vidiš kakva si. Vi, gospodin, očigledno mrzite lepog lica. Ali ja vas neću režati, samo neću malo da ste vi sada... Ne voli lepog lica i provocije. Evo, isprovocirao sam te, rekla si ko si, toliko me mrziš, ali ja tebe volim. Ja ne mrzim, apsolutno. Ti ne mrziš, ti mrziš sebe. Ti sebe mrziš. Lepi Mića mi kaže. Ti sebe, šta kada je Lepi Mića? Šta je neko Lepi Mića? Ti mrziš sebe. Ti ne znaš žudaraš. Ti si sad rekla da sam ja zaslužio svaku psovku. Imaš pravo. A ja ste breći, ti si zaslužila svaku pohvalu. Ti si jedna divna gospođa. Ja dugo vremena nisam razgovarao sa takvom kvalitetnom osobom. Nikola se zove, muško je. A muško? Ja mislio ti gospođa. Ja mislio žensko čovječe. Ja mislio ti gospođa. To je stvarno muško. A ti si muškarac, jeli? Pa ja ga ti... Ja ajde neću da kaži... Pa pali tamo brindijanac, jedna budaletina, jedna ona... Nemoj tako mići. Nikola! Šta sam ti kažem? Sram te bilo, džukjelo smrdila ti šećmjera sva sve za... Nikola, izvinjam se. Sram te bilo, džukjelo smrdi da ona. Bolje da nisam rekla da ste muško, Nikola. Ja mislim, ajde, pošto, ti ste ti džukjelo te. Ja mislim, žensko. Pali tamo džukjeletino jedna ona. Sam misliš šta vam govorio, sam ja zaslušite. Sam misliš koliko, vidim ja da ne mirim, vidim ja nešto nije prirodno. Vidim da govorim, i on stan ujeda. Sram te bilo, džukjelo smrdi da bezobrazna ona. Ti je tako da govoriš da on zaslužio uvrede sve. Niko nije zaslužio uvrede. Sram te bilo. I to onakve kao što si ti napomenuo, sram da te bude. Ali ti si vređao i bio si vređao. Ok, ja kažem, ali on je, znači, vidiš, ono, ne znam šta je muško, da imam pojma šta je. Nikola. Evo, za mene ono, evo, ono, Nikolino. Evo, Nikolino. Evo. Nikolino. Evo, ne razumiješ šta. Prije, evo, pokušam da objasnim, pola sata mu objašnjam fino kao čovjek. Kažem mu fino, da, ja sam vrijeđao ništa sporno. Pričao sam ružne priče, da. Ali ja, i meni je sve vraćeno. Ja se nikom ne žalim. Niko moj, ni supruga, ni čerka, ni brat, ni sestra, ni djeca, niko nikad nije zvao pa rekao što. Niko. To njih ne interesuje, to je moj. To je ono sa čim se bavim. Trpi zemlja će to. Oni dođu, popiš ugovore, fino sve, traže honorare, šire se po studiju kad uđu u zadrugu, to ponosu ga da robe da se predstavlja svaki dan. Vrijeđaju najstrašnije, ponašaju se kao kobe, onda kao postaje, tužba, mi će psuje. Pa što oni radi? Jeste. Mene tamo nazivaju, ustane čovjek, ladno kaže, ladno ustane kaže, ti podvodiš, djevojka, znam imam dokaz. Ja kajem, izvoli reći.
Ima, znam ja. Dobro, to su budalaštine. Nisu budalaštine. Koje se stvarno služe ljudi. To su stvari koje su... To uvreda, to uvreda najstrašnija na svijetu. To je najveći, da. Ali, znaš kakav je utisak imam? Jesi ti vređao i bio si vređan. Ali, kako sam ja shvatila od strane gledalaca koji zovu, misle da ti ne umeš da staneš i zbog toga to deluje toliko grubo, ružno, napadno. Ne, samo sam moćan. Samo i to kad falim, falim s to moćno. Ja kad stanem za nekoga, taj izgubit ne može nikad u životu. Ja sam moćan. Znači, ali ja stanem s razlogom. Znači, kad stanem, stanem moćno. A da li misliš da nekad pretjeraš s uvredama? Imam, da, da. E, to te zanima, da to buš real. Ali ja to kad, znači, gledaj, njima smeta kad ja... Ružno je kad neko kažeš fašista. A, ti još kažeš da ti otvoreno... Ništa! Kako u životu. Kaj priče. A kad nekom kažeš ubico, fašisto... To su najgore uvrede. I tihim tonom. Podvodiš djevojke, makrosi, radiš ovo, to rade podvod... I to ide, ja znam kao što oni to rade. To jeste strašno. To moram da priznam. I onda to niko ne čuje. Ja pištoljim u glavu, nemam za jebavu. Mićo, kad si bio ovde sa Necom, gost, dosta si ga vređao na kontu fizičkog izgleda. Ne, zato samo da je pun... Šta sam rekao? Dosta si ga vređao na kontu fizičkog izgleda. Šta znači rečenica matora ne drtno, nego štakore u rupu? Objasni, djete od 20 godina, kako oni kažu, kada je čovjek od 64 godine matora drtno, štakore ide u rupu. Šta je to? Isto uvreda. I šta treba kajem bravo? To što ja vratim 7 puta više. Pa šta me dira? Ja mislim da je to ono što tebe gleda. Ne diraj me. Ovim da je rekao Mića kralj, da bi rekao, dobro sam kralj. Ali ako me vrijeđaš, vratim. Pa šta misli da sam ja frajer, jel? Ne, imaš ti pravo, naravno, kako god. On su mene za zube vrijeđali, najstrašnije smijali. Jesu, jesu, Mića. Ja sam čuto. Vidi ga, ispali mu zubi, bolje ono. Ja sam čuto. Ja njemu kažem malo, šta je? Šta je? Pravac, on se ljuti odmah. Šta je problem, pa ti vrijeđaš meni isto. Sve što on rekao meni, ja njemu rekao meni, sve. Ništa nije ostao dužna, ništa. Dobro, da, razgovaramo. Šta će ovdje u Srbiji, šta će ovdje, a što sam ja došao u njihovu državu i tako dalje. Joj, dobro, to uopšte ni ne spomenu. Ne da priča sve što je rečeno za mene ovdje. Dobro, okej, nego ja sam se lično vratila na to što si ti vređeno kod fizičkog i ti si bio vređen. I ja, bravo, ja kažem. I to je za drugarski meni. Ja kažem. Kako god je ružno, se čuje li korektno. Vređa, s tim vređam ja te, ponestu. Ja niko nisam zvao da se Ređe, okej, nikakav nije problem. Ja sam spreman ovdje da budu večeras svi gosti zadruge, da svađam sa svima. Ja to mogu. Oni ne mogu! Što onda i... Zašto oni ne svađu? Šta ću? Čuti. Mićo, ali ti, Mićo... Oni bi da budu... Znači, oni bi da budu bitni. Oni bi ovako. Da budu za stolom, ustanu i kažu svako šta misli, izmišlja, loži, petra, što će. Onda kad neko su prostavi da je malo nevodurjeno, onda oni se žali. A ti hoćeš da kažeš da ne ulaze s tobom u igru kad ne mogu da... Normalna stvar! Ja ne mogu da pričam s Einsteinom o matematici. Ne mogu da pričam o junaštvu, ratovanju sa Vojvodom Mišićem. Ne mogu da pričam o slikarstvu sa, šta ja znam, sa Dalijom. Ali mogu da se svađam sa decom, petcom, sa njim, sa svim hoću. To mogu. Ali Mićo, ali izvini. Znaš kako, Mićo, izvini, nemoj pogrešno da me shvatiš. Ti sa svima tamo lepo, njinju, imaš argumente za sve i onda ako sad, sećaš se moji tvoje svađe bez veze? Kad je onaj bio rekao da sam ja za tebe rekao nešto, ja to nisam rekao. Ti odmah stoli... Ja to nisam rekao, brate. Ti imaš argumente i ti slušaš kako neko nešto kaže i ti osudiš po njemu. Zato ti, Mićo, možeš da se svađaš, brate, sa svima. Znači... To je velika razlika, brate. Ponavljam. Sad ću ovdje da nabrojim 20 organa kojima nisam rekao jedno ružno slovo. Ali, ja nisam frajer. Ako sjediš ti na vrh stola do sobe, a ja sjedim na vrh stola do izlaza iz sobe, ja gledam direktno. Ja čitam sustra sve što kažeš. Sve. Ja budala nisam. I znam sve što radiš. To što gledaš tamo, a kažeš, Mića je džukrala, kaži mu to, ja sve znam što se radi. I onda... E onda možda gledalcima deluje da ti je čista mira, ode ti izred. Evo, luž. E, ljudi, moramo na kratak blok reklamu i vraćamo se komentarišom.